Zdravo youtuberi, dobro jutro. Evo da vam pokažem kako se jede u Srbiji. Evo, vidite, evo vam činovnik Hajganove jaja ili kopala činka. Ima 4 jajeta, 3 viršle, malo budinske čice zbog šmeka. Evo ovdje oko 200-300 ml mleka, 2 palčeta hleba i 2 merice proteina. Tu je ostalo malo, to sam uzeo pijem čim se probudio. Eto, pokazat ću vam šta ću jesti za ceo dan. Vidjet ćete i ručak i večer. Obično večer mi je najgori obrok, zato što majka spremi šta stigne u fazonu, ali jučer bio rođen pa je bilo pečenje, tako da danas ću jesti lepo. Vidimo se youtuberi. Zdravo youtube, vidite, završio sam, pojao sam jaja, viršle, popio mleko, hleba mi je ostalo malo, ne da ga jedem, tu i protein, to ću popijem ovo malo što mi je ostalo. Ali htio sam kažem samo koliko ima proteina u ovom obroku, pošto čuvam samo proteine, masti i hidrate, ne računam brzime. Evo vidite, ovdje sam zapisao, ne znamo što vidite. Ne ide se jebog. Ja ću reći, evo, znači u viršlama ima 4 jajeta, to ima 20 grama proteina, računam da ima 5 grama po jednom. Ima 3 viršle, jedna viršla ima 6,2, znači to je 18,75, ali šta rećemo 18, onda 9 grama iz mleka, znači ima 300 ml mleka. Ima, se zove, 5 grama iz hleba, zato što u 100 grama hleba ima 9 grama proteina, ali nisam pojeo sav hleb, ali uzimam samo 5, možda ima malo više, možda malo manje, ali nije važno. I 48 iz ovog šejka od proteina, Amiloveja, i to je ukupno tačno 100 grama proteina. Znači ostavim još oko 70 grama donesem, tako da valjda ću uspeti, lažno ima više 70. Bože, 70, imam još 50. To je još jedan obrok. Znači ostavim još 50 grama proteina donesem da budem mirno za cijel dan. Vidimo se youtube u sljedećem obroku. Zdravo youtuberi, sad ću pokažem kako uzimam kratim pretrening. Mislim ni da uzmem stalno pretrening za kafa. Što sam da vidite, uzmem flašicu vode. Već nakon vodu nju. Kreatin, evo vam lebov kreatin. I vam pokažem jedan bug, grešku što piše da ima 5 grama proteina. Vidimo porciju, vidite uzmem ovako i udrim je naspi. Da će sad mnogi da govore, ja ne znaš koliko uzimaš mnogo više ili mnogo manje, ako uzim manje neće biti ništa, ako uzim malo više neće biti ništa, ali svaki put sam drugačije, nekad manje, nekad više, tako da se potpuno sve jedno. Ne možete se otruditi od kreatina, ne možete pijete 100 litara vode na dan, doći ću još malo čisto da to pokažem ako umrem i javit ću vam to, čućete rat u čitulji. Tako, vidimo se u čitulji posle, sad idem na trening, radni grudi bit će do jaja. Zdravo youtuberi, evo, šta jedem, ali mi za ovome uopšte nema proteina, možda ima 1 do 2 grama. Bio sam u teretani, nisam ništa jeo posle nje, šta umno sam 100 grama danas za ceo dan, ostalo mi još 40-50, tako da ne znam, večno ću sve to da pokrijem, tako da ne morate jete 6 puta na dan da biste ubili što treba 2 grama proteina po kilogramu, ali čisti mišićne mase, ali to prilike zaokružite. Ćuti Ana, evo moje ružne sestre i sad je nestala. I tako vidimo se do sljedećeg obroka. Zdravo youtube, evo mene ponovo. Sad sam dobio 3 marshmallova, vidite još nisam... Čekaj! Nisam ni počeo da jedem ovo, a dobio sam 3 marshmallova. U svaku od njih ima... Ovo nema ni očajni fokus, tako da... Bolje ne pokušavam. Počet ću. Svako od njih ima 1,7 gram proteina. Tako da sva 3 imaju 5,1, eto. 5 grama iz ovoga, gram iz ovoga, kažem... I eto, ako ima i gram, eto 6 grama proteina, znači 106 grama proteina još 44, pardon, ne znam računam, vidimo se. Da, youtuberi, evo nas na večeri, da kažem da je večera. Vidite, evo, svinjetine, lebac, jogurt, već sam ga načeo i rusu sladu sam načeo. Vidite kako je lepo, evo tamo marshmallow, to sam rekao da ima 5 grama. Ovdje u svemu ovom ima oko, ajde kažem, 20-25 grama proteina, ovdje ima 100 grama leba, 100 grama ovog mesa, leba ima jedno 450 sigurno, ovo jogurt je 300 i ovo sve nemam pojma šta ima u njemu, ima boga mi svašta, od masti pa do svega i svačega, tako da je zaokruženo 25 grama proteina, tako da unosim sože 25, 131 gram proteina, još s fazom 10, tako da uspeću opušteno. Don't worry, vidimo se za još jedan oblak da završimo. Peace out.
YouTuberi, evo došli smo do zadnjeg, nije obrok, do zadnje, ne znam, šolje mleka, zadnjih grama proteina za današnji dan, znači ima ubao sam 150 grama proteina, imao sam još neke gluposti pored nešto slatko, tako da ne brinite, tu ne morate vi da brinete, ne moram da brinem. Ubao sam, kao što vidite, lako je, ovo uopšte nije teško, ako imate protein bit će vam lakše, ako ne morat ćete malo više da jedete, pošto tih 48 grama što sam uz proteina, to vam je još jedan fin obrok, malo jači, tako da lako je, pokušajte, ako želite, dajte mi neke ideje za sljedeći video, bilo šta da nastavim, ovo pravim još ovakvih day in the life, što bi rekli, ili ceo dan jedenja, zove, tako da recite mi, vidimo sljedeći puta, laku noć i lepo spavite, peace out. Nothing you can do.